Naš je politički posao da uradimo sve što možemo da Srbiju zaštitimo, da Srbija ne bude u sukobu ni sa kim, a ono što mi tražimo od naših građana to je da, i ponosan sam na Srbiju zbog toga što niko nije napao ni jednu muslimansku ni pekaru, ni bilo koju drugu radnju, što ti ljudi mogu da se osjećaju kao i svi ostali građani Republike Srbije i tako će morati da bude, jer u protivnom država Srbija će veoma oštro intervenisati, veoma oštro sankcionisati one koji takav mir budu narušavali. Dakle, mir, stabilnost i bezbednost su naši prioriteti.